Srećan rođendan, majka! Poštovani, časni i uljudni živići, dobrodošli u kafanu kod deda Milutina, šta ćete da popijete? Evo ovako, za moga zeta 2 kila viskija, za dedu muža 2 kila vodke, za ovu ćeru 2 kila čerija brendija, za mene može od svake rakije po 3 kila do 4, može i 5. Šta ćeš ti, unuko? Kilo proseka. Ljubije, baba, šta ćeš ti, unuče? Flašica kisela. Nemojte da mu zamerite bolestan je. Neka si normalno da nam pare toliko. Izvinite, nemojte ništa od ovoga, to brišite, nego dajte nam svima po čašicu vode iz česme. Ovo je sve besplatno. Baba kraljica naša, i ona je stalni član i gost deda Milutinov, tako da ništa ne brinite. Da li želite i slanu dasku deda Milutina? Može, daj svima po dasku. Izvinite, možete samo da pojačate pevača. Božanstvena žena, sve svuda ti dam. Ajde odjebi, molim te, to sa onim tvojim kurvama, ja sam jednom pala i nikad više. Jao, moja ljubav, Tozovac! Baba, penji se na stolicu! Ma na sto, unuko, drž me! Ti si me čekala, ženo moja, povratit ću. Izvini, s kojim drugom si bio? Nisam bio ni pevom pesmu, koji ti moj? S kojim si bio, pizdati materina, napravit ću haos ovde u kafani, zapalit ću kafanu. Ženo, daj neki dinar, naručim pesmu jednu, za tasta. Nemo, čoveč, odakle me, evo ti čeri brendi, podnesi pevačici, nek gucne. Taste, za tebe! Jugoslavio, moj tatica. Ubiće nas deda Milutin, gasi muziku. Sećaš li se sanja, da li možeš da zaboravi? Drugarice, evo sam u kafani, ovaj moj peva nekoj sanji. Molim te, idi na njegov profil i proveri sve sanje. Da, i nađi, molim te, ono tvog hakera i nek proveri sve sanje, dalje slao poruke i lastivne slike. Ajde, čao. Idem jednu pesmu da naručim, sad se vrati. Sad sledi show. Samo pesma se Jaj! Živote moj. Joj, što si mi, bre, toliko gorak? Pevajte, gospođo, pevajte. Otvori vrata od srca ti. Ko bre peva ovo s njom? Alo bre, mali? Sad ću mu jebem sve po spisku. Jaj! To, gospođo, samo veselo. Alo bre! Gospodine. Dođi, žena, dođi kod tvog muža, dođi. Dušu si mi bio. Korak li si bio? Čemeru moj. Dušu si mi bio. Dušu. Ženo moja. Koliko sam te gori. Život sam ti dao. Živote moj. Nemoj da plače, žena, dođi, nemoj da plače. I jao, šta ti je ljubav? Jebote, ovaj krenuo na Čaleta, pazi, Čale! Gledaj, kreće šorka. Tata, pazi! Pade mi ocasko sveće. Trošte još leda. Sine Milutine, daj još 3 kila leda sa 3 kila viskija, ovom neznanom junaku. Ajde, beži, gde god da se pojem, on me bruka. Ja te bruka, pa si se kurvala tu na sred podijuma. Ali čuješ, kurvar da mi kaže da sam ja kurva prvi put u životu platila muzici da mi svira za moju dušu i odmah sam kurva. Sram da te bude. Aj, nemo se svađate, treba opet da dođem ovde. Šta će ljudi da pomisle o nam? Izvolite, Leda, da li možda, kraljice, babo, želite kalendare, ostalo nam od nove godine? Kalendar za 2024. godinu, na svakom mesecu je po jedan deda Milutin. Može, sine Milutine, daj i 20 komada.
I daj, molim te da platimo, ne mogu, više hoću da odem. To nemojte da brinete, deda Milutin je sve platio za kraljicu babu. Aman čoveče, kakva mi majka kraljica, šta pričate? Podzemlja. Srećan mi rođendan.